Kulturno-umetničko društvo Izvor do nedavno, a sada Dom kulture Izvor. Iza sebe ostavlja veoma uspešnu 2011. godinu, brojne nastupe u zemlji, nekoliko turneja u inostranstvu, ali i priznanja za svoj rad. Ovo je jedna od najuspešnijih godina u našem radu do sada. Osvojili smo ove godine treće mesto na Malom zlatnom opanku, zatim učestvovali smo kao najbolji ansambl Kolubarskog okruga na državnom takmičenju u Kraljevu, sad za vikend. Zaista jedna od godina gde smo napravili velike pomake, od trećeg do desetog mesta se krećemo u Srbiji, u tim državnim okvirima, što je jako, jako visoko za naše neke realne mogućnosti. Zahvaljujući teškom radu u 2012. godini očekujemo veliki progres po pitanju rada, kompletnog, dakle rada Doma kulture Izvor, pre svega jer se bazira na inovativnim sadržajima, odnosno u našem sastavu funkcioniše i kreativni tim, dakle to su mladi ljudi koji imaju izuzetne ideje, potpuno neke nove priče koje želimo da prezentujemo na nivou grada. Verujemo da je 2012. godina od koje ćemo krenuti kad je reč o gradskim manifestacijama koje želimo da pokrenemo. Reč je o nekoliko interesantnih ideja, o tome ćemo u narednoj godini. Očekujemo zaista da budemo jedan stup kulture Valjeva ili, kako mi kažemo, izvor kulture u našem gradu. Kreativni tim Doma kulture Izvor već je osmislio brojne kulturne sadržaje koji će iz svog domena ponuditi gradu, a preko 200 članova uzrasta od 5 do 70 godina angažovano je ne samo u folklornom ansamblu. To je jedna neminovnost. Jednostavno, prevazišli smo nivo kulturno-umetničkog društva, odnosno rada u folklornoj sekciji. Naravno, folklor je dalje baza našeg rada, ali naši razvojni kapaciteti i budućnost jednostavno zahteva da idemo dalje, da idemo više, a jedna neminovnost je bila da promenimo i taj prefiks, da ne bude više KUD, odnosno kulturno-umetničko društvo, već da bude Dom kulture. Naravno, sve ostaje isto, osim tih mogućnosti koje sada imamo da idemo šire i više i bolje, naravno. Pre svega tu je muzička sekcija, odnosno orkestar koji zaista fantastično radi. Tu je početak, da kažem, i te glumačke sekcije, pevačka grupa, zatim taj kreativni tim. Imamo tu etno radionicu, radionicu kojoj je cilj zapravo da prvo opremi naš ansambl kvalitetnom nošnjom, a potom i da radi, ukoliko je potrebno, i za druge ansamble narodnu nošnju. Odnosno, pre svega, edukacija mladih ljudi kako se izrađuje ta nošnja, a verujemo da će neko od njih i ozbiljno shvatiti tu mogućnost da se profesionalno time bavi. Dakle, pre svega cilj nam je da se bavimo tradicijom, odnosno onim što su naši koreni, i da na jedan kvalitetan i ozbiljan način napravimo korak dalje. Članovi Doma kulture Izvor rade u prostorijama mesne zajednice u Goriću, koje su umeđu vremenu delimično adaptirane i prilagođene njihovom radu, ali se, kako kažu, tu sigurno neće stati. Evo, već skoro 9 godina radimo u mesnoj zajednici Gorić. Ti uslovi nisu adekvatni za naš rad, ali smo prosto u nekom neformalnom dogovoru sa mesnom zajednicom investirali značajan novac, negde oko 3000 eura u sam prostor, kupovinu i tisona, krečenje, klimu i tako dalje, postavljanje duplih vrata. Dakle, mnogo smo uložili u samu adaptaciju prostora da bi to bilo prikladno i našem radu, a prosto i da mesnoj zajednici bude lepše i kvalitetni prostor, naravno. U narednom periodu ćemo uraditi i dve garderobe za prespavanje dece, imamo gore na spratu i klub, dakle, u kome se deca druže i tako dalje. Za sada je to već neka druga priča, a bit će još bolja, naravno. Pravimo od tog prostora jedan zaista lep ambijent. Značajan deo društva je i orkestar koji ima 12 članova, ali su otvoreni i za saradnju i proširenje broja članova. Zapažen nastup orkestar je imao na tešnjarskim večerima. Pa da, nas ima negde oko 12 članova koji su relativno aktivni, nisu svi, ali negde oko 6 do 8 članova je uvek. Tu dolazi na probe svake nedelje. Probe imamo uglavnom sredom, u nekim večernjim terminima, negde od 8 sati. I tako imamo dve harmonike, dve gitare, jednu violinu, flautu, imamo bas, dve frule, naravno. I sada tražimo još uvek dopunu nekih novih članova, ako budemo mogli da ih obezbedimo, nekih mlađih kadrova,
vezanih za klarinet, violončelo i možda još neku violinu. Planovi za narednu godinu su jako ambiciozni, ali kako kažu i dostižni, kada se ima u vidu mladost, kreativnost i entuzijazam svih članova. Planovi u narednom periodu su jako ambiciozni. Ovih dana nam upravo dolazi televizija Happy, pravi jednu polučasovnu emisiju u našem radu. U februaru nastupamo u Sava centru, to je jedan veliki plus za naš rad. Pardon. I to na preporuku stručnih saradnika Sava centra, što je onako baš veliki plus u svom tom radu. 1. marta slavimo 9 godina rada i tu ćemo napraviti jedan veliki koncert, naravno u Goriću, jer odavno dole nismo pravili jedan veliki koncert. Zatim u aprilu i maju su velika takmičenja, već Zlatni oponak, Savez amatera. U toku leta imamo već u planu dve inostrane turneje, jedna za Sloveniju, mlađi ansambl, stari ansambl za Poljsku i tako dalje, tako dalje. Dakle, bit će vrlo, vrlo burna godina. Dosta gradskih manifestacija želimo da pokrenemo u toku leta, tako da ćemo, nadam se, uspjeti sve da ispoštujemo i da izguramo onako kako želimo. Ambiciozni smo, ali uspjet ćemo i u tome. Dom kulture Izvor nastao je iz kulturno-umetničkog društva Izvor, koji je osnovan 2004. godine. Iako se počelo sa mlađim uzrastom i samo sa folklorom, nakon nepune decenije postojanja izrasli su u značajnu kulturnu instituciju koja će tek imati šta da ponudi gradu i publici.